od ponedeljka. Kako je na poslu? Kao i uvek. Sve pod kontrolom. Šta možeš danas, ne ostavljaj za sutra. Aha, važi. Nikakav problem. Samo, danas je petak. Što ne stigneš u petak, ostavi za ponedeljak. Pardon, od ponedeljka. Kako sam mudra. Pogotovo petkom. Petkom sam najmudrija. Kako sam fleksibilna. Petkom nema šanse, od ponedeljka nema problema. Petkom sam najfleksibilnija. Lenja sam? Bože, nisam lenja, nego zauzeta. Petkom sam jako zauzeta. Prezauzeta. Imam puno obaveza. Imam svašta da radim. Ne mogu da stignem sve. Uradi ovo, uradi ono. Ne stižem. Ništa ne stižem. Rok do sutra? Malo sutra. Kako je kod kuće? Kao i uvek. Sve pod kontrolom. Stan mi je u haosu. Nered svuda? Neuredna sam. Da, u redu. Nije u redu. Ma bit će sve u redu. Obećavam. Sredit ću. Sve ću srediti. Sutra? Ne sutra. Preko sutra? Ne preko sutra. Od ponedeljka. Od ponedeljka sam vredna. Najvrednija. Obećavam. Nema mleka? Da, sad sam se setila. Frižider mi je prazan. Moram u nabavku. Odmah? Ne odmah. Od ponedeljka. Nije hitno. Ako nije hitno, onda nije bitno. Moram na trening. Moram u teretanu. Moram ovo, moram ono. Ništa se ne mora. Umreti se mora. Ja ni to ne moram. Ali kažu da moram. Bez veze. Ne. Danas je petak. Petak nije dan za trening. Petak je dan za opuštanje. Petkom opušteno. Samo opušteno. Trening od ponedeljka. Obećavam. Samo bez pritiska. Bez tenzije. Opušteno. Moraš da se opustiš. Jednom se živi. Da li imam raspored? Raspored? Raspored me ne zanima. Sve pamtim, sve držim u glavi.
Zaboravit ću. Neću zaboraviti. Pamtim kao slon. Raspored. Dok napravim raspored, prođe 3 sata. A za 3 sata ja mogu svašta. Ne baš svašta, ali bolje išta nego ništa. Petkom ništa, od ponedeljka sve. Dogovoreno, dogovoreno. Kakva sreća, kakva sloboda. Živim punim plućima. Ne sekiram se, nema sekiracije. No, sikiriki. Da napravim podsjetnik. Prvo moram da se setim da napravim podsjetnik. Komplikovano, prekomplikovano. Previše informacija. Pamtim svašta, ali ne mogu da zapamtim sve. Tako je kako je. Šta će mi podsjetnik? Neću da me podsjetiš. Ne želim da se setim da sam zaboravila. Želim da zaboravim da sam se setila. Ja sam mudra, fleksibilna i zauzeta. Sećaš se? Rekla sam ti. Baš si zaboravna. Sve zaboravljaš. Umalo da zaboravim. Domaći. Domaći. Petak je. Mozak na paši. Pusti mozak na pašu. Kasnije, kasnije, kasnije. Od ponedeljka. Zabušavam? Ne baš. Ja ne zabušavam. Ja sve radim svojim tempom. Bez zabušavanja. Ali svojim tempom. A moj tempo je spor. Takva sam kakva sam. Kakva sam? Spora kao puž. Pa koliko stignem. Neću da se preforsiram. Zato samo polako. Malo po malo. Korak po korak. A od ponedeljka pun gas. Pun raspored. Pa kad stignem. Jao, sastanak. Skroz sam zaboravila. Odložit ću. Ne mogu da odložim. Evo, pomerit ćemo za ponedeljak. Pardon, od ponedeljka. Ne mogu da pomerim. Nemam izbora. Otkazat ću. Ništa lakše. Otkazat ću sve. Ja pala s Marsa. Ne baš. Nisam pala s Marsa. Znam šta pričam. Odakle ova voda? O ne, poplava. Moram da zovem majstora. Majstore, poplava u kupatilu. Dođi, hitno je. Majstor. Važi, važi. Od ponedeljka. Ja.
Ali voda je svuda. Majstor. Od ponedeljka. Ja. Ali imam poplavu u kupatilu. Ovo je hitno. Majstor. Od ponedeljka. Ja. U ponedeljak? Majstor. Od ponedeljka. Kraj.